Y pozdrav svima ekipa, ja sam Lamek i evo nas u novom videu sa Andreom i Johnom. Momci moji, dobrodošli ponovo u još jedan video. Hvala na pozivu. Mora sam ih realno pozvat, ljudi, zajedno smo u Šibeniku, još uvijek smo ovdje, osvojili smo A1 Adria ligu sezonu 8, tako da lupite like u to ime. Jer u današnjem videu je Andri smislio jedan zanimljiv challenge. Andri, još reći ljudima kaj ćemo raditi danas. Igrat ćemo 1v1, ali ja i John protiv Laveka, ja i John igramo svako s jednim. S jednom gljevicom. znači, jako me zanima kako će to izgledati, ljudi. Tako da ako imate još neke ideje koje mislite da bi mogli snimiti dok smo ovdje, napišite nam to dolje u komentare, a mi se bacamo na Brawl Stars. Evo nas u prijateljskoj borbi. Prvi brawler koji igramo je Piper. I John je prvi na aimu. Andre je na movementu, ljudi moji, mene jako zanima kako će ovo izgledati, kako će se oni snaći. Ja igram na Andreovom mobu od 120 Hz, tako da mislim da neće ovdje biti nikakvih problema za mene. Idemo u game broj 1. Da čujem, kaj misliš, Johnny, jel ćete me dobiti? Da. Čekaj, ozbiljno misliš da ćete me dobiti? Da. A ti, Andrej? Koliko je? Kako ne je bilo čo? Igramo bez gadgeta, da, to nismo napomenuli, tako da bude malo teško. Oh my god, ja će me ubit. Ne, ja ću njih. Jel hoću? What? Jel moguće? Znači da se oni ovak kreću i pucaju. Ali, realno, jesu oni sad? Ne. Ok, ljudi, ok, ovo je sad već malo zabrinjavajuće za mene. Kako me je pročito John? Ali znači, stvarno izgleda kao da se kreće jedan čovjek, stari moj. Pa, boga mi nama nije tako. Andrej, vidi kako drži, Aha, okej. Napokon je prvi kill za mene, na 2-1 smo, sad ću ih okrenuti, sad ću ih ubiti 3 puta, neće se snaći. Liznulo me, moram priznat. Ma doviđenja, nije taj movement, Piper gun. 2-2. Dobro je, vraćamo se, reverse sweepamo, ljudi, ko finale A1 Adria lige. Ako niste gledali, samo da vam kažemo da smo gubili 2:0 u setovima i okrenuli smo na 3-2 za nas. Ne znate kakav pressure je bio, ljudi, ja sam mislio da opet gubimo. Još nisam osvojio ni jednom A1 Adria ligu nakon 8 sezona i opet smo bili blizu poraza, ali na kraju sam se malo ozbiljio i rekao sam kerijam ovo i... Ajme. 3-2, idemo preokret. A ja sam vas malo pustio sam da znate na početku videa da ne bi ovaj bilo... Koliko si lol! Da ne bi bilo da vas baš prejako klepam, ljudi, mora sam, šalim se, nisam ih pustio, ne znam, na početku su me malo stisli. Evo, dajem vam šancu da si uzmete još jedan kill. Probaj, Johnny, pukni me, ajde, pukni me za kraj. 1-0, brawler broj 2. Koliko? Pa kaj ćete vi s Coltom, neću? Pa kaj ćete vi s Coltom, da vidim kak će ovo izgledat. Kako će, hoćete zamijenit se da ti ideš na, ajde. Ide promjena, ljudi, John ide na movement jer Andrej nije imao dobar movement, a Andrej ide na aim jer bi trebao biti bolji aimer, kao. To možda ima smisla, možda je Andrej bolji aimer i možda me sad klepaju. Vidi kako oni skinove biraju, Isuse Bože. Hoćemo range ili brzinu? Brzina, da. Logično da brzinu. E, koji ću si ja skinu? Ma nebitno. Ja igram sa klasik skinom. Ok, da vidim kako će se oni sad snaći dok je John na movementu, a Andrej na aimu. Da li će me, dva puta su me ubili sa Piper, isto igramo bez gadgeta. Aaaa, kako ću... Nema šanse, prečudno, jel ne možeš si ono... aim i movement. Kakav autentio. Prate, čudno mi je gledat što on, nema pojma. Ma normalno da je čudno, kak ne bi bilo čudno, ali dobro ljudi, bilo bi malo čudno da ja ne pobjedim ovo, to bi bilo malo čudno. Oh my god, dečki. Malo su me spojili, ali imamo 1-0, 30 sekund. Op. To. Sada kada ciljio. Sad, ajde. Opa, opa. Sad ste se baš uskladili, čujem da se neke i dogovaraju oni, hoćeš ovako, hoćeš onako, kaj to znači? Pa kako on puca, tako se ja... Ajde. Odi gore. Ajde. Dođi. Još dole.
Oh my god, oh my god, ima mi, dobro je. Jore, gdje je taj moment, daj mi malo tog momenta na 120 Hz. Da se kreće nekako on puca. Da, znam, to je malo čudno, da, da meci imaju nekog smisla. Uff, kako si sad ravno samo išao, zašto? Što sam glup. I to je najbolji movement, jel da, u 1 na 1. Realno, ljudi, što imaš gluplji movement u tom 1v1-u, to je bolje. Jer, ko će te prediktat sad, evo, ko će prediktat da ću ja sad ići samo ravno ovak do... Ja. Okej. Čemu se spinaš, ma to se ti... Zašto mi ja skočio? Koliko je rezultat uopće? 7-5. u kilovima, 2-2. 3-2-2. Za koga? Za mene? Kako za tebe? Ne, mislim da je 2-2 tečki. Ja ću morat, morat ćemo poslije napraviti review. Ja mislim da je sad 3-2 za mene. 3-3. Ili 3-3 ljudi, vidjet ćemo ko je u pravu, ali sad ću ih ja klepnut. U zadnjoj sekundi full klep ultija, može li? Jel moguće, jel moguće? Ljudi, brzi rewind da vidimo koliko je završilo. Var soba. Var soba, lagano. Pregledavamo var ljudi da vidimo šta se desilo. Ljudi, Džome, kak je var pokazao? 3-2 je ipak bilo za mene, ljudi, malo smo se izgubili u brojanju. I idemo na idućeg brolera, kojeg želite? Stuga. Možemo, može, da pače, da vi... Isuse Bože, ko ćete vi ovo izve sad, aj, kraljevi moji, inači... Mislim da bolje da se ti kreću. Ne, ja mislim da bolje da ja pucam, Andri. U sreda, da, ovako, ovako. Ti si mutan. Koji star power igramo, heal ili veći ovaj... To bi actually bilo prebrutalno da je veći, ali dobro, ajmo vidjeti sa healom. Stu 1v1 ljudi, a sad ne vidite moj gameplay, ali dobro, vidjet ćete na ekranu kako ću biti brz. Da, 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 ništa ne propuštaju, gledaj sad ovo. Ajde, podešaj se! Dečki moji, pa dibi vina Stu gada, znači, realno postaću Stu gad. Još igram na Andreovom fonu, ali znatna je razlika jer je 120 Hz. I se bavio, ovo je teško. Aj, dečki, ti ste! Jel tak teško? Si mutam, ponovoši dugme! Joj, ljudi, pa ovo je prelagano, mislim da su dečki uzeli krivog brolera. Ne! Oh my god, fulajme! Jel ovo ima range? To je... Ali vraćamo kill! To je, mislim da čak 4-1, ma mislim da ne možete ništa. 3 ili 4-1. Ma daj, ma daj! Ajde da vidim, ajde da vidim, jel može John sam? Ja možem sam. Na divi, daj, jel sam ja novi Stu gadu ga radim? Gledaj se, ajde, ajde. Ajde, ajde, čekam te, evo. Čekam te. Joj, ovo je bilo malo koki od mene da mu odmah spojim dupli. A ne, sad ću malo uzeti trench, imam ulti, sad si izgubio. U, ovo je trebao biti moj ulti. A, ideš ti na tu šemu da me dođaš, a? Da me dođaš sa ulti, to je malo sisica fora, ali nek ti bude. Obojica sad imamo ulti. Opa. Nećeš prema dolje malo? Moram ga ubiti još jedan put sad. Jesi me ispredikta... Ipak sam ja dvojista. Jedva, jedva su uspjeli, ali ljudi, da, ovo je bilo realno jako, jako teško za njih igrat na jednom uređaju 2 na 1. Čak sa Piper je bilo najlakše. Da, sa Piper je bilo najlakše, realno. Da. Sa Coltom i sa Stuom, jel to baš moraju biti uskladiti? Sa Coltom se moraš uskladiti, da, baš ono... Istina, nije ni sa Stuom baš prelagano, jer moraš uskladiti movement sa Stuom. Sa Stuom je najlakše. Da, doslovno, zato jer treba sve biti usklađeno. Da, vjerojatno, najzahtjevniji brawler za igrat, ono. Da, tak da ono, bilo je zabavno, malo preteško za njih, ali ljudi, kažem, ako imate još kakve ideje koje bi mogli snimiti ovih dana dok smo ovdje, napišite nam to dolje u komentari. Bacite like i subscribe. Sve znate. I share. I share. I follow na Instagram Love. I follow na Instagram Andrej BS i John John BS. Tako je. I vidimo se u idućem klipu. Sutra. Preksu. Pozdrav. Bok. Ćao. To je to.